I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome šta zapravo znači reč kazna. U našem jeziku kada čujemo tu reč kazna ili kad ju upotrebimo, zapravo ona ima neki negativan kontekst. Ali ako bolje razmislimo i razložimo ovu reč, ona se sastoji iz dva dela. Prvi deo je reč ka, a drugi deo je reč zna. Ovaj prvi deo ka zapravo znači prema, odnosno ka. A drugi deo zna znači znanje ili znati. Tako da, kad malo bolje razmislimo, reč kazna zapravo ima značenje da idemo prema znanju. Znači, kazna nije nešto negativno, nego je naprotiv nešto pozitivno, jer nas upućuje na pravo znanje, da krenemo ka pravom znanju, a ona je rezultat toga što mi nismo išli pravim putem, nego da kažemo u jednom trenutku smo krenuli nekim trnovitim putem ili stramputicom, pa ta kazna nas vraća ka znanju, odnosno ka tim pravim stvarima koje smo dužni da radimo. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. Mi se vidimo uskoro sa novim zanimljivim videima, pozdrav i sve najbolje!